Već 60 godina porodica Kostić iz Leskovca dolazi da baš na Kraljevačkoj pijaci prodaje alevu papriku. Prvo je počeo deda, pa otac, a sada Predrag Kostić nastavlja porodičnu tradiciju. Dolazim iz Leskovca, znači vikendom ovde budem petak, subotu, nedelju, zato što smo tu godinama i eto. Ima još neko iz Leskovca ovde da prodaje papriku? Pa ovde nema niko. Bez obzira da li je reč o slatkoj, ljutoj ili sušenoj, paprici iz Leskovca nijedna druga ne može prići. U pitanju je, kaže naš sagovornik, veliki broj sunčanih dana, posebna vrsta paprike, takozvani kozi rog, ali i postupak branja i sušenja. On ima period sušenja negde 40 dana, a onda mi to pakujemo, stavljamo u sušari, dosušimo, meljemo i donosimo gotov proizvod ovde. A reklo bi se da su i Kraljevčani navikli da se baš ovde snabdevaju alevom paprikom. Neki zbog navike, a drugi zbog posebnog ukusa koji ima. Pa ja stalno dolazim ovde da kupim papriku. Zašto? Pa ne znam, odgovara mi. Znači iz Leskovca najbolja paprika? Jeste. Po čemu je drugačija ova paprika od ostalih? Pa zato što je ekstra ljuta i cena mu je dobra. Pa ima razlike. Iz Leskovca domaća leskovačka prava, nego ova naša, uvozna i tako, ima razlike. Ne može ni jedno jelo bez aleve paprike. A jel se razlikuje koja je dobra, koja je lošija? Pa ja tu ne razlikujem, za mene je svaka dobra. Koje jela ne mogu bez nje? Sarma, gulaš i tako to. Pasulj i to. A zbog svih onih Kraljevčana koji ne mogu bez leskovačke paprike, nadamo se da će se porodična tradicija nastaviti još mnogo godina.